Obećali smo klip svaki dan. Ne sam da izneverim svoje fanove. Ali nemam ideju za klip. Hajde vidim što ostali snimaju. PewDiePie, Smara, Logan, već viđeno. Casey, prestao da vloguje. Hoću ja drona. Jeco, Luka, Mila, aj snimamo! Ne, molim ti sad da smaš da imam klip neki. Ugasit ću Wi-Fi. Ćao ljudi, danas radimo ko može duže da izdrži. Nešto. Ako niste do sada skontali, inspirisani smo od strane kanala neki youtuber ili od nekog youtubera. Paj za Mirzu Jamru! Ajde da počnemo sa prvim challenge-om. Prva runda, ko duže može drži jaje u kašici. Ustini. Ajmo. Idemo. 3, 4, sad. Što si to još jaje? Koliko djeca drži bukvalno ništa nije problem. Ja bi si je loše stavio u usta. Čuš si ćeš doš kada plaćeš? Milo, a ispred da se vidi timer. Podvoči telefon. Ja se ja mogu zauvek. Samo podvoči, stavi nešto Ali opet. onako mirožovano je. Ali staviš tu iza samo nešto. Da li si vam uzela da pomoći to? Šta je? Toliko smiješno, brate. Aj podvoči, molim te. Sad. Aj, 3, 4, sad. Dajoj moje haljine. Ajde, opet ćemo, hoćeš opet. Zato što nema zube, zato. Mu upada. Ako vidiš. Zaboravili smo da Luka nema zube. Sorry, Luka. Stop. Nema veze, Luka, ti si duhovni pobednik. Okej, može. Ajde. Duhovni kabinec. 4, sad. Ajde, svako mora debuje. Ajde, Milo, debu. Morate da ustanete. Morate da ustanete da uradite 360. Zapala, bre. A višvicu. I oduvoj, ne. Kad prođu 5 minuta rušno dalje. Šta je? Trep. Ček sad. Isprimjenao mi se trigger... Fuck. Sad, gledaj dubinu duše. Sad. Trepnula si me. Sam. Ja ne mogu više, boli me nos, brate. 4, sad.
Ja ne mogu da dišem. Pa ne možeš da, a nisi ni zagnjurio. Ok, Luka odustaje. Ja i Mila. Ujemate. Popilo si me cijelu. Prepun mi ovaj, bro. Da li si normalan? Ličo. Bila je puno ovaj, kako si se nasmio, sve izgleda. Ja sam mislila da si izgnjuri, da si me poprskao. Čekaj, ko je se pobedio? Niko, revanš. Nije izgnjurila. Nije. Ej! Što s tako glasa smeješ? Smešno, a si... I hvala što gledaš jedan video. Ako vam se svidio, normalno lupite taj like. Ajde da se potrudimo i da u ovom klipu nas skupimo 8 lajkova. Da li možemo to? Ja verujem vas. To mi od malena mi je bio to To cilj. je moj omiljeni broj, ajde, molim vas. To je Jecina omiljeni broj -1. Normalno lupite to zvonce pa se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!